Od 16. do 22. septembra u Srbiji je obeležena Evropska nedelja mobilnosti na temu Izaberi, promeni, kombinuj, koja se 14 godina za redom organizuje u okviru kampanje Evropske komisije Održiva urbana mobilnost. Opština Pirot i ove godine uključila se u obeležavanje nedelje mobilnosti tako što je organizovala manifestaciju Dan bez automobila. Tako je danas deo ulice Srpskih vladara bio zatvoren za motorni saobraćaj, a pirotski osnovci pokazali su svoje umeđe na biciklama na poligonu koji je bio postavljen kod glavne pošte. Novina u odnosu na prošle godine je to što je opština ovoga puta obezbedila vredne nagrade za najbolje. Meni je zadovoljstvo što od malih nogu na neki način ukazuju nama starijima o značaju ekologije, o važnosti bicikle, znači vožnja bicikla je zdrava i Pirot je bio poznat po biciklama. Danas više možete vidjeti automobile na ulicama. Ja bih želela da opet dobijemo nadimak da je Pirot Kina, kao Kina budući da su bili puno biciklista na ulicama. Bilo bi lepo da imamo i staze za bicikliste jer je bezbednost jako bitna. Prvo mesto na poligonu zauzeo je učenik osnovne škole Sveti Sava Mihajlo Đurić, drugo i treće mesto Viktorija Kostić i Luna Đunić. Oni su kao najbolje na poligonu dobili bicikle, a pored ovoga podeljene su i kacige. Prošao sam dobro, bilo je napeto, ali uspeo sam nekako. Osvojio si prvu nagradu? Jes. Da li si zadovoljan? Ja sam prezadovoljan. Da li ste vi u školi učili malo o ovom danu bez automobila? Pa, mi smo učili smo saobraćaj u školi, na poligonu i tako. Evropska nedelja mobilnosti obeležava se pod pokroviteljstvom Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i ima za cilj da promoviše korišćenje alternativnih ekološki prihvatljivih vidova prevoza i borbu za očuvanje životne sredine.